Bilo je fenomenalno prvo da pozdravimo sve koji žive ovde u mestu Ptuj. Ja sam po prvi put ovde, ja znam, meni je rečeno se održava najveći karneval ovde i da je to opšte narodno veselje. Mogu vam reći da je obožavam da dolazim u Sloveniju, ovde imam sjajnu publiku, polako upoznajem svaki put neki novi grad. Celje sam već odavno bila, Maribor, Ljubljana, da ne pominjem. Ali mi je jako drago kada dobijem poziv i da upoznajem neka nova mesta, nove gradove. I uvek mi je moja publika priredi sjajno zadovoljstvo. Videli ste večeras kako je bio izuzetno sjajan koncert, emotivan, energičan. Pa da vam kažem nešto, to je privilegija kada imate pesme koje svi znaju i pevaju horski sa vama, pa to je za svakog umetnika ogromna čast i uopšte san svakog pevača je prvo da ima program koji će držati publiku sve vreme sa svojim pesmama. Da ne ubacuju tuđe pesme, da ne moraju da prave atmosferu sa tuđim pesmama. Ja bih mogla sa koliki mi je repertoar da pevam 6 sati bez prestanka koliki broj pesama imam u karijeri, doduše i preko 35 godina sam na estradi i eto, imala sam tu sreću da imam tako veliku i uspešnu karijeru sa mnogo hitova. Ne, ja se nikad nisam maskirala i kad je jednom bio organizovan 93. godine na RTS-u za neku novu godinu, bila je tema maskembal, ja sam obukla venčanicu da budem mlada i odmah sam se udala posle toga. Tako da mi je to donelo sreću. Jeste, izuzetno, ja nju izuzetno poštujem i cenim i ona je sjajan pevač i sjajan umetnik pod broj 1. Magnifico, to je sve što znam što je iz Slovenije, ja čak u Zvezdama Granda imam i kandidata iz Slovenije, transrodna je ličnost i super nam je na probama i zabavljamo se, za mene je to neko novo iskustvo i tako da, bit će veselo. Hvala vama puno.